Da li ste se ikada našli na raskrsnici u životu? U trenutku kada niste znali koji put da izaberete, kada vas je strah od greške držao na mestu, a iznutra ste osjećali da nešto nije u redu. Ako ste se barem jednom osjetili tako, onda ste na pravom mestu. Život je prepun izbora i svakodnevno se nalazimo na raskrsnici. Naš zadatak je da naučimo kako da donesemo odluke koje nisu samo sigurne, već one koje nas vode ka unutrašnjem miru. I verujte, to je put koji vodi do susreta sa samim sobom. Ako ste spremni da preuzmete kontrolu i krenete tim putem, onda ostanite do kraja. Ne zaboravite da pritisnete dugme za pretplatu i ne propustite nove savete. Mnogi od nas su se već našli u situacijama kada nisu znali koji korak da preduzmu i to je potpuno normalno. Najvažnija stvar je da ne dozvolimo da nas spoljašnji pritisci i mišljenja drugih odvedu na put koji nije naš. Na kraju krajeva, izbori koje pravimo u životu nas i definišu. Svaki put kada napravimo neki izbor, on nas odvede ili u nešto bolje ili se vratimo nekoliko koraka unazad da bismo utvrdili gradivo. Lekcije koje ne naučimo stalno se ponavljaju. Kada biramo pravi put, treba da slušamo sebe. To znači da moramo razumeti naše vrednosti, strasti i ono što nas istinski ispunjava. Započnite proces posmatranja. Pitanje koje sebi želim da postavite je: šta mi zaista donosi sreću i unutrašnji mir? To može biti učenje novih veština, pomaganje drugima, istraživanje novih horizonta ili jednostavno življenje u skladu sa svojim vrednostima. Takođe, nije uvek lako. Pravi put nije uvek jasan i može se činiti neizvesnim. Možda ćete naići na prepreke, možda ćete morati da se suočite sa strahom, ali to je deo procesa. Često je neizvesnost samo znak da izlazimo iz svoje zone komfora, a to je upravo ono što nas tera da rastemo. Ponekad izazovi sa kojima se suočavamo mogu postati najvredniji deo našeg putovanja. Ono na šta želim da obratite pažnju jeste koje knjige čitate, da li pratite negativan sadržaj, sa kim se družite. Ne postoji uzalud izreka s kim si takav si. Okruženje nas često definiše. Ako si u društvu 5 milionera, velika je verovatnoća da ćeš postati 6. Ali ako si u društvu 5 lopova, velika je šansa da ćeš postati 6. i ti. Važno je da ne zaboravite da je put ka sreći i uspehu individualan. Ne postoji univerzalni recept. Neko će pronaći svoj put kroz umetnost, neko kroz preduzetništvo, a neko kroz pomaganje drugima. Ključno je da verujete u svoje odluke i ne bojite se da promenite pravac ako osetite da nešto nije u skladu sa vašim unutrašnjim bićem. Kako da znate da li ste na pravom putu, putu svoje duše? Da li vam teško pada odlazak na posao? Da li to radite sa lakoćom ili samo zbog plate? Govorite li sebi: izdrži još malo, bit će bolje, sutra je novi dan, navići ću se? Niko ne kaže da treba odmah da damo otkaz na trenutnim poslovima, ali treba da ulažemo u sebe, malo po malo, da gradimo sebe, pravimo novi put, otvaramo se za nešto novo i bolje, ponovo da upalimo svetlo u sebi, ono koje su drugi gasili. Koji je najvažniji izbor koji ste vi morali doneti u životu? Kako ste se odlučili? Podelite sa mnom, volela bih da čujem vaše priče. I što je još važnije, nemojte se plašiti neuspeha. Neuspeh je samo prilika da učimo i rastemo. Svaki pad nas vodi bliže našoj verziji uspeha, a proces samospoznaje je neprestan. U svakom trenutku možemo izabrati da se okrenemo novom putu. Zato, kada dođete na raskrsnicu, setite se da je najvažniji put onaj koji vodi do unutrašnjeg mira. Ako želite još više inspiracije i saveta o tome kako pronaći svoj pravi put u životu, zapratite moj kanal. Zajedno ćemo krenuti na put samospoznaje i rasti zajedno. Vidimo se u sljedećem videu.